Cilj večerašnje promocije je sakupljanje pomoći za jednu školu koja se bavi, odnosno prikuplja sredstva za razvoj sporta za decu hendikepiranu ili ometenu u razvoju. Danas sam je u posete došao guverner distrikta koji je odgovoran za Srbiju i Crnu Goru. Cilj njegove posete između ostalog i promocije ove knjige i filma bio je, donao je i dva računara za koje smo mi namenili poklonili osnovnoj školi Vuk Karadžić. To je još jedna od nizu akcija koje Rotary klub daje pomaže školama, jer smo juna meseca poklonili Klavinovu muzičkoj školi od 220.000, vrednost tog poklona je oko 220.000 dinara. Danas smo poklonili dva računara. Trudit ćemo se koliko su naše mogućnosti da i dalje pomažemo svim školama, jer bez dobrog i kvalitetnog i savremenog obrazovanja nema ni napretka, a obrazovanje je jedan od prioriteta Rotary kluba Pirot. I da dodamo još na kraju, ovo vaše druženje večeras i ova promocija je i humanitarnog karaktera. Jeste i humanitarnog karaktera, prodavat će se knjige, vredno svaka knjiga, znači donirat će se novac oko u minimalnom iznosu od 500 dinara i sav taj novac ide za uplatu, za razvoj ove škole, za pomoć deci koja je hendikepirana u razvoju ili ometana u razvoju. Škola u Kragujevcu. Škola u Kragujevcu, Iskra.